I pozdrav svima, ja sam Filip YouTuber i kao što vidite danas igramo Minecraft. A vidite, ja sam sad počeo da igram, što sam napravio, pa ovo drvo sam posjekao. Malo sam ovu travu kopao, mislim, da. Kopao, kosio, šta god da sam radio. I onda sam dobio 7 ovih i jedan cvet koji mi ne treba, posadit ćemo ga. I kad sam drvo posjekao, napravio sam ove daske, planks. I sada ćemo da napravimo crafting table. Uzmem još malo ovog drveća. Malo koči zato što igram. Malo koči zašto igram. Potovilo. Uzmemo još ovaj. Evo. Ovo ću da bacim, jer šta će mi? Rekao hoću da bacim. Evo idemo malo. I sada ovo ćemo da stavimo. Evo ovo samo malo da raščistim. Evo, to sam uradio. Još ovo samo ovdje. Evo, i ovo ćemo staviti ovdje. Uzet ćemo zatim ovo. Kram, dobro. Zatim uzet ćemo sekiru za drvo i jedan mač. Da, moram 4 štapića. Mač. Evo, i ovako. I evo. Evo, to smo napravili. I ovaj štap ću da ostavim. Ovo. Sekira mi sad neće trebati ni ovo. Dobro, ovo mogu da bacim. Pošto idem vamo negdje dalje da bi bacio ovo. Ja.
Evo. Evo, dobili smo kamen. Dobro. Evo, ljudi moji, ugalj sam našao. Sad ne znam, ljudi moji, odakle sam. Zanima me baš gdje sam ja... Aha. Evo ovdje. Dobro. I sada... Imamo jedan štav. Op. Slučajno sam bacio štapić. Treba mi. Zemlju ću da ostavim i pesak. Evo. Ovako. I idemo u 3. Neće nešto... Aha, nije to to. Ovako. Tri smo ove uzeli. Ja mislim da bi sad mogli da... Evo ga, ljudi. Uzeli smo i sada ćemo ići ovdje da uzmemo ugalj. Vidite, malo koči zbog snimanja, ali ovako mi... Kočilo mi i pre i da, ako niste, možda nisam napomenuo u prošlom klipu, da će ipak biti i Minecraft. Ću snimati zato što komp mi, znači, ne koči mi ono baš koliko mi je kočio. Evo vidite, malčice mi ono zakoči. I ipak će biti Minecraft. Evo, ovo mogu i ovim. Evo ovo. Valjalo bi kad bi našli zlato ili tako nešto.
Zombije čujem. Evo, pada još i noć. Evo. Ovako. Mislim, moji ne znam stvarno šta radim. Evo, ići ćemo još dublje da kopamo. Jer ko zna šta još možemo da nađemo. Evo, čujem zombi, ali ne vidim ih. Čujem zombija sve bliže i bliže, ali... Evo. Evo. Ja mislim da je ovo zemlja. Šta je ovo da vidimo? A nije zemlja. Evo ovdje sam pogrešio kad sam kopao rudnik, tako da... Evo. Šta je ovo ovdje? Aha, ovo je pjesak. Idemo gore. Da ovo sve lepo stavimo. Evo ga, vidim ugalj. Evo. Evo ovo je unsigned, ovo je ko... Pa da, ljudi moji, nije čudo što nismo mogli ovo da spojimo. Sve sam mislio da je to... Ovo je... Ovo je sad okej.
Ovo ide ovdje, ovo nije zemlja. Imamo iron, ugalj odnosno. I ovo mi ne treba. Evo, bacit ću ovdje gdje sam inovacija. Evo ga. Malo bi sad kad je našao bar jednu ovcu zbog bune. Ovo je pesak. Ne bi ja da se dalje ovdje da se izgubim. Pa ljudi moji, ja mislim da bi bilo to za ovu epizodu, znači u sljedećoj ćemo vidjeti šta ćemo da radimo, znači ja ništa neću da diram, pošto obično ja kad snimam Minecraft, ja snimim i kad završim sa epizodom ja, kako se zove, moram da nešto čačnem, da nešto prepravim, ali sad neću, evo i sada danas, evo sada i dan izlazi polako, sunce, i to je to, evo, ovo ćemo još da bacimo i evo, i to je to ljudi iz ovu epizodu i vidimo se, ćao!